izvinjavam ti se da Lilinu imaš što ne može doći, umorna je, spava, pa eto, došao sam ja. Nema veze, opuštam, nego eto, malo pre sam imao s Mensurom tu neku situaciju gdje on možda pomislio da ja nešto, današnja misija mi je isključivo, nekako da se svi nekako oprostimo na neki lep način, razumeš, iz realitija da malo, eto, popričamo šta, kako je, svako gleda svoje učešće, gdje je pogrešio, gdje je ovo, gdje je ono, tako da eto, žao mi što nije tu Dalila, ali eto, vas dvoje ste se pomirili, jel' tako? Da. Eto, i to se dogodilo na samom kraju realitija. Da. Šta ste se preživjeli? Ludilo, baš ludilo. Mislim, opet kažem, šta god, svaka vam čast. Razumeš, neko bi, brate, totalno skrenuo, neko bi, brate, ko znam što... Hodali bi u rikverc. Da, sigurno bi hodali na traške, tako da... opet, svaka vam čast, imao si ti tu, naravno, i ružne postupke, ovo je ono... Je, svi smo mi, naš, ono... Živi smo ljudi, grešimo. Vjeruj mi da smo preživjeli, a svojom krivicom, ne ničijom, nego svojom krivicom, odnosno međusobnom, smo preživjeli ono katarzu i totalni lom i mislim i malo prije kad sam čuo Gruju, Mimu da kaže da Gruja nešto poređuje mene i Dalilu, kako smo mi, ono, mislim da ne možemo iskreno, nažalost, biti reper nikome za kako jedan odnos treba da izgleda i jedna ljubav, ali eto, naš, ono, sad kad je sam kraj došao, sad da kažem, trebali smo ovako, trebali smo onako, kasno je bit general nakon bitke, sami smo dozvolili da budemo sopstveni neprijatelji u ljubavi jedno drugome i da radimo takve neke stvari i da dozvolimo da se sve nešto tako izdešava. I mislim da i ona sa mnom, ono, ja sam težak, inače kao crna zemlja, pogotovo u ovom prostoru gdje imam koje kakve, kad se zaljubim, inače odem, totalno budem drugi lik neki i totalno skrenem. Dobro, svi smo takvi, imamo odmah filmove u glavi, imamo odmah neke teorije, imamo odmah, pogotovo ovdje, razumeš, gdje se ljudi takmiče, svi smo ušli da se takmičemo i onda... Odmah pomisliš da neko igra reality s tobom, da je neko zbog nečega sa tobom. Pogotovo ja, još u to tako kompleksnoj situaciji u kojoj se nalazila ona koja je izašla iz braka dugogodišnjeg, ovdje di jeste, di osto taj njen partner, moje neke bivše, eto, kombinacije, ali kako se mogu nazvat. Inače, mislim da bi teško, teško podneo sve, ali inače, kad se zaljubim u ovom prostoru, jel baš budem i teoretičar i tumač i neko ko je težak i stvarno analiziram svaku najmanju sitnicu, zašto ovako, zašto onako, a pogotovo u toj situaciji, tako da iskreno mi je žao što smo dozvolili da sve ovo ovako ispadne. Trebali smo na jedan puno, puno normalniji i ljepši način da se izborimo za taj odnos i za tu ljubav, jer svaki put šta god da uradimo, vraćali smo se na kraju krajeva jedno drugome. A ostavljali smo te repove lošeg ponašanja jedno prema drugom, naročito ja prema njoj. Mislim da nam to nije bilo potrebno, da će nam to ostati nekako najveći žal u svemu tome. Naš, što je sve moglo da bude drugačije, što neke stvari... Sve je moglo da bude... I ko zna kakav bi sam reality bio da je bilo u našem odnosu sve drugačije. Naš, da smo se mi međusobno poštivali, da ona mene ispoštovala za neke stvari koje sam ja tražio i nalagao od nje, za njeno dobro i za naše dobro. Isto tako da sam ja poslušao nju, da su mi neke reakcije i neki postupci bili totalno drugačiji. Mislim da bi reality sam otišao u totalno drugom toku i da bi sad nama dvoje bilo zajedno puno, puno lakše da izađemo uopće odavde napolje. Ali jebi ga, naš, kasno je sad za pričat o tome. Napravili smo što smo napravili, puno, puno boli, muke, jada, krvi, znoja, suza. I prvenstveno nama, onda i našim porodicama, svim ljudima koji su nas eto pratili dugi niz mjeseci. Tako da, naš, ono, jebi ga. Vidjeli smo, eto, imali smo prilike da vidimo i taj ljubavni klip, gdje je bilo dosta stvarno i ljubavi i plača i svega, svačega. Gdje, eto, poslije tog ljubavnog klipa ste vi opet negdje, kada se vidite tako nešto, naravno proleti taj osjećaj i to sve, i griža savjesti i ko zna šta sve, vi ste se, eto, tada pomirili poslije toga. Opet smo i danas vidjeli neke smiješne klipove, imali smo prilike stvarno da vidimo tvoje, vidi, mnogobrojne klipove, gdje ti, pored svih tvojih problema, nekako imaš
u sebi tu pozitivu i znaš i da nasmiješ i znaš da nekde sam komentarišeš ono, tad si možda i najduhovitiji i najsmješniji ljudima kada sam sa sobom pričaš i kada to tako ispada i zvuči, stvarno eto, opet i za to ti svaka čast kako si, razumeš ono, pa naš, kako, problemima nađeš i ti da, negdje da... Naš, u nekim momentima, vjeruj mi, ja koliko god sam i težak, temperamentan, žustar, onako surov i agresivan i ovako onako, vjeruj mi da se divim sam sebi, da sam izdržao da ostanem ovdje. Znaš ono, jel, bile su mi situacije, vjeruj mi, bili su mi psihički lomovi koji se nažalost odrazili dosta puta i na nju, i na neke možda druge ukućane u kući, onako da odreagiram ovako ili onako grubo, neugodno. Ja znam šta moja porodica i šta moji prijatelji i ljudi koji me vole, šta bi oni najviše volili. Oni bi najviše volili da ja budem taj neko ko, kako sam i navikao naš ono i kroz djetinjstvo i kroz život, da sam neko ko se zajebava, dosta smije, sprda, naš ono, neko ko je opušten, ko je tu uvijek za ljude. Onako, tako nekako su me ljudi upoznali, ali jednostavno ja kad se zaljubim, kad uđem u neki taj, u neku tu svoju dubiozu, jednostavno bude mi drugačije, tako da mislim da mi se sve nije izdešavalo, da bi možda i tih klipova bilo puno više i da bi ja puno bolje se osjećao. Ali šta ću, to je život, znaš, ono, ne mogu sam protiv sebe, desilo mi se šta mi se desilo, spojio nas je taj zadnji ljubavni klip, mada sam ja dva dana prije tog ljubavnog klipa stvarno nastojao da se pomirimo, evo je, da se pomirimo, da se izmirimo. Ona je malo bila tvrđa što se tiče toga, nije popuštala. Jel, eto, zadnja ta moja reakcija na žurci je bila stvarno ono brutalna. I ne mogu naš prihvatiti da neće da razgovara u tom momentu sa mnom, da je nešto ljuta, da nešto ja kad sebi zacrtam ovdje nešto po pitanju nje, ono, ne mogu izdržati, našu lovime ludilo. I onda sam shvatio da mene u biti lovi ludilo kad sam bez nje, jer sam to sve s njom prošao. Neobično mi, naš, da mi nije tu, da mi nije na domak ruke. A kako ide kraj, koliko mi je teško izaći napolje. Nije mene strah, Stefane, ničeg u životu, stvarno, naš, mislim, ničega. Samo lud čovjek se ne boji. Nego, naš, ono, izlazi iz reality, a ne izlazi ja sad. Malo da imaš ono kao... Imam sram, ne strah, nego tu taj sram, šta će reći moja porodica, njena porodica, ljudi ovako općenito po pitanju našeg odnosa. I to je ono u meni, onaj jad. Naš, prvi put da me pogodio ljubavni klip, inače mene sram gledat ljubavne klipove, ne volim da ih gleda, nego je tako bio složen i takve rečenice, takvi klipovi, stihovi, ono, baš da me uznemirio, onako emotivno i uzdrmo. Inače, nekako ni ne volim, malo mi nelagodno gledat te ljubavne klipove i to, ni naše, a kamoli ovi drugi što sam imao situacije, meni ne zanimaju. I onda mi, naš, ono, opterećenje mi je nekako i zbog nje, jer je žensko više nego radi mene. Ja nekako, naš, izaću u to studiju, pa ako treba i iznervirat ću se i ovo i ono i riješit ću kući sa svojima. Ali opet ona je žensko, naš. A dosta sam bolan na njoj i njenoj porodici, svojim postupcima, riječima, reakcijama. Vjeruj mi da, ono, teška zbrka. Kažem ti, najviše mi je žao što nismo se za tu ljubav adekvatno borili, slušali jedno drugo i držali se jedno drugoga, jer bi mnoge stvari u realitiju bile drugačije. Ko će nama šta reći, Stefane? Mi smo jedno drugome napravili takve stvari da ljudi u nekim momentima, naš, ono, možda i sam Dejan i mnoge djevojke s moje strane i mnogi ukućani nisu u momentu, ma daj, šta da im ja budem prepreka, pa ovo su dvoje najveći neprijatelji jedno drugome. I onda nismo ni vidjeli kakvu sliku u nekim momentima ljudi imaju o nama i šta nam žele reći, jer jednostavno, naš, ono, toliko se situacije vrtoglavo i dobro, brzo dešavaju. Ja ću ti reći iskreno, u nekim situacijama ste bili nejasni. U nekim situacijama su tebe razumeli, u nekim Dalilu. I onda se to sve bili pobrkani, zato što, kao što sam rekao onaj dan za crnim stolom, verujem da ljudi koji gledaju bolje znaju vaš odnos nego nas koji živimo sa vama. Da. Jer mi znamo samo ono što vidimo za crnim stolom i, naš, ono, mi nismo provodili vrijeme da ja mogu da komentarišem kakav je vaš odnos kada se zajedno negdje sami. Dok smo to vidjeli na ljubavnim klipovima gdje vi imate te emotivne trenutke, grlite se, razumeš, ono, pored bazena ležite, imate te neke momente. Ma, znali što smo su stvarno, normali. Da, i od samog početka imat stvarno momente, ono, ali pazi ovako, ja hoću da ti kažem, razumijem ti to što kažeš za porodicu i tako to, mislim da vam je to, znaš, kao u igrici kad dođeš do kraljice, znaš, ono, imali ste prepreke. Da. I ako to preživite, ako to, brate, uspete, onda ste vi
Brate, onda, razumeš, ono, stavili ste pečat na tu ljubav da negde ste rekli koliko se volite i dokazali svima koliko se volite i koliko vam je stalo, bez obzira na sve što ste prošli. Da, da. Ja vam to iskreno želim. Sad, koliko će to, znaš, ono, koliko ćete moći neke stvari da prevazićete i da prebrojite? Znaš, ono, i onda sam razmišljao, prije nego smo sad pomirili, da li bi to moglo napolje, ne bi moglo, da li ovako, pa u momentu razmišljam, ma vjeruj mi, koliko god ludilo smo doživjeli, možda mi jedini opstanemo napolje od svih ovih i bivših i sadašnjih i veza i ovih i onih. I znamo da ima ovdje bilo i nekih veza koje i nisu nam se možda činile ovakve ili onakve i ovo i ono, da ćemo mi možda jedini opstati. Onda s druge strane, mislim da ne bi ovo ono. I onda sam rekao sam sebi, nemam šta ja više razbijat glavu. Bolje da probamo, da budemo zajedno, da se držimo zajedno, da nastojimo na polju, pa da vidimo, možda kad ne budemo u ovom okruženju, u ovoj okolini, s ovim ljudima možda bude sve u redu. Znaš, najveći bi mi ostao, ta muka bi mi ostala najveća, šta bi bilo kad bi bilo. Tako da, eto, sad je tako kako jeste, zajedno smo, opet po hiljaditi put i nadam se da više nema, vidi, ne da nemamo prostora za grešku, nego nema greške koju bi mi sad napravili, a da ju već nismo uradili. Da. I onda je besmisleno. Znaš, ono, ja bi sad nju, ja bi nju sad pogledao ko budalu kad bi uradila nešto što sam ju 1000 puta prebacio i radi čega sam 1000 puta haos napravio. Isto mislim da bi ona mene gledala ono u momentu da sad nešto burno reagiram prema njoj, da bi me gledala ono šta više da napraviš. Da. Znaš, ono, šta više da ti uradiš, da me iznenadiš ili da ti ja pređem preko toga ili da me šokiraš. Znaš, ono, sve smo prošli, sito i rešeto. Znači, sad, ako sad ne uspostavimo neki mir i neku ravnu liniju, onda jebi ga, nećemo nikad. Dalila, evo, čula sam se, dobar dan, pre svega. Dobar dan, Stefane, da, čula sam. U trenutku sam se probudila i kad je počeo.